Imam jedno pitanje za vas. Imate 3 marke automobila. Imate BMW, imate Škodu, imate Volkswagen. I da vas ja pitam da poređate ta 3 automobila po tome koji je automobil najbolji i kakav bi bio redosled. Mislim da vam ne treba puno vremena za razmišljanje. Broj 1 bi bio BMW, broj 2 bi bio Volkswagen, broj 3 bi bila Škoda. Kakve to veze ima sa upitnim rečenicama? Pa ima. Da bi lakše zapamtili, da ja vama ne bi predavala i rekla, znate, na prvom mestu se nalazi upitna rečica, na drugom mestu se nalazi glagol, na trećem mestu se nalazi subjekat i tako dalje. Ajmo da probamo da povežemo onu levu i desnu hemisferu i da sve vijuge rade i da probamo da zamislimo sve to vizualno. I ovako, onda imamo BMW, V, na kraju je to V, što znači da na početku broj 1 uvek mora da bude nešto sa V. Uvek mora da bude BMW na početku. Nemojte, molim vas, da mi stavljate Škodu na prvo mesto. Uz dužno poštovanje, nemam ništa protiv, samo mi treba da bi objasnila ovo što treba. Znači, prvo mora da ide BMW, što znači prvo mora da ide neka upitna rečica. Koja upitna rečica? Neka koju smo radili. Naprimer, radili smo ver, ko, verko, sećate se, vi, kako, woher, odakle, was, šta, vi kako, jel? Sam već navela vi kako, nemam pojma. Dobro, znači imali smo nekoliko upitnih rečica. To stoji na prvom mestu. Ako se prisetite onih pitanja iz prve lekcije, wie heißt du, woher kommst du, was sprichst du, wer bist du, to su nam bila prva pitanja koje smo naučili. I sve to počinje sa V. Znači prvo i broj 1 je BMW, ok? Broj 2 jeste verb u nemačkom ili ti glagol, znači neka radnja, što znači Volkswagen. V, crtica, verb, znači na drugom mestu je glagol. Woher kommst du, kommst nam je glagol, znači na drugom mestu imamo glagol. Kada bismo rekli, na primer, woher du kommst, to ne bi bilo ispravno. Ne smem da stavim Škodu ispred Volkswagena, to baš nije u redu. Ok? Znači, na trećem mestu imate subjekat, S, Škoda, piše se sa S. Znači, imamo prvo woher kommst du, prvo imamo upitnu rečicu, BMW, zatim imamo na drugom mestu glagol, verb, Volkswagen, na trećem mestu imamo subjekat ili S, jel? Ili subjekt, ili ti Škoda, ok? Kad god krenete da pravite neko pitanje, molim vas, setite se, ne sme BMW da bude na trećem mestu, ne sme Škoda da bude ispred Volkswagena, to prosto nije dopustivo. Ok? Ajmo da analiziramo dalje pitanja. Na primjer, u sledećoj lekciji imamo pitanja kao što su Wo bist du geboren? Gde si rođen ili gde si rođena? Ok? Wo bist du geboren? Ja? Gde si rođena ili gde si rođen? Na prvom mestu imamo V, BMW, bist, na drugom mestu je glagol, ovo bist je prezent od glagola sein, i na trećem mestu imamo S, imamo subjekat kao du, jel? Gde si ti rođen ili gde si ti rođena, ok? Zatim imamo recimo pitanje wo lebst du ili wo wohnst du? Gde ti živiš ili gde ti stanuješ? Kada bismo rekli, na primer, wo du lebst ili wo du wohnst, to nam ne bi bilo ispravno. Znači, uvek treba da imamo strukturu u glavi, BMW, Volkswagen, Škoda, ok? Prvo ide nešto sa V, zatim ide glagol i zatim ide subjekat.